jedi, pipuši, idem ja. Mora se obiđu lokacije, mora da se loče. Prvo kod Josipa, umiljato jagnje, papanat i Zora. To su moje kuće. Ste vi sa mnom u kafanu? Nećemo. Idemo u mojim kolima, ja ću da se odbacim. Imam ja auto. Čini mi se sam ga jutro prodao. Sačekajte i Rašu ovde, brzo ćemo mi. Ovo je navesti ovo zavesu, lepo stoji. Ima piće od mene. Gde ćemo? U Zoru. Govorili nama Velšanin, nemoj da kupujete sranje od Engleza, nisu ni za kurac, moraš da slušaš Velšanina. Njega Englez jebe vekovima. Svonsiju smo bili neke mašine. A Velšanin, divni ljudi, divni. Toliko smo pili.